od prve faze koje ulove tunu, a cijeli dio godine love hranu za tunu. A to su plivarice koje love inčune, srdele, šarune, tako da, svu plavu ribu. A nema nikakve nadoknade nekim, kako mi kažemo, galofakom? Ne, nikakve znači... nadoknade. Nema, jedina nadoknada je što mi ne možemo loviti toliko koliko tune mogu pojesti, pa onda kupimo, ali kupimo okay. Isto od ribara naših. Ne kupuje naši... se neke granule, neke ne. Ne, to ne postoji kod tune. U Hrvatskoj to ne postoji. U Hrvatskoj to ne postoji.